ne probudimo. Ne znamo koje su ptičice, ali spavaju. Šampinjonusa. Evo jednog šampinjonusa. Našli smo jednog šampinjonusa. Čekaj da ga vidimo ko je. Da li je ksantoderma? A verovatno jeste. Kuku, otrovan. Čini mi se da... jeste. Tu kod crkve. Evo kako ga snimam. Izgleda da je otrovan. Sad će da vidimo. Ako požuti... žuti odmah. Kuku, jeste. Ksantoderma. Znači, otrovni šampinjon Xanthodermus, Agaricus Xanthodermus, koji na preseku ovako dolu drži ili kad se pipne povuče, vidite kako žuti, dobija žutu boju odmah. To je otrovan, znači nije za jelo, tako prepoznate šampinjone, neke određene, da? Evo, vidite kako je žuto ovde, to je sve na dodi, samo ga pipnete malo i gotovo. To je Agaricus Xanthoderma, dakle, otrovan šampinjon. Pozdrav, drugari. Danas ću vam pokazati čudo prirode. Možete li verovati, evo, opet se susrećem sa istog živom. Pogledajte ovo. Vidite. Sad ću da oberem ovde. Kadar. Kadar prelep. Da li mislite da lažem? Evo je, raste iz jajeta, Amanita cezarea, blago. To je to. Jeste. Izlazi iz nekih, iz neke suve zemlje, to je, ne daj Bože, ludnica je. Pogledajte kako je. Mnogo iskopa, mnogo duboko dole. A mnogo kilava, kako dole, evo kilava. Pogledajte kako je. To je isto neka preslica. One su neke, jeste, sad ne znam koja je tačno, ne znam, da li je siva, da li koja. Uglavnom, preslice, evo ih ovde. Ima ih dosta, kako izlazi na ovaj suteran. Ali ove, mnogo su nežne. Neki od njih su jesti, ne znam ko je tačno. Moram bi ovo da proverim sve. To je to.